Lepljivo je, nije slatko, a lepi se vrlo glatko. Na stotine ih raznih ima, ti se rado igraš njima. Sakupljaš ih, razmenjuješ, vredne nagrade očekuješ. Šta je to? Detektivska pričica i stotine sličica. U posebnoj čuče knjizi. U njoj se krije agent Izzy. Šta je to? Izzy album i stotine sličica da se složi pričica. Kao agent dobro traži. Šta li je u ambalaži? Tri pek Izzy, tri sličice i tri žvake. Aha, Izzy, ti si tu. Zaviri u kutiju. Kao dobar agent kaži šta je sad u ambalaži. Izzy bone i unutra sličica da se složi pričica. Izzy